Dobar dan i dobrodošli u PSG kuvar. Danas ćemo kuvati dva nacionalna vojvođanska jela. Prvo je domaće testo sa krompirom, a drugo je paradajz čorba. Ako vam je testo pretvrdo, slobodno možete dodati malo vode. Sada ću vam pokazati kako se kuva vojvođanska paradajz čorba. Ovo jelo se može praviti jako brzo i od sastojaka koje uvek imate u kući. Hvala vam što ste nas gledali i prijatno.